uvijek postoji verovatno očekivanje publike šta je to što biste vi sada pisali, a opet uzimajući u obzir ono što ste do tada pisali, ako ste napisali triler koji je dobro prošao kod čitalačke publike, publika makar delom očekuje da i dalje budu trileri. I nekad ih to zbuni, jer ja zaista ni jedno od tih pisanja nisam usmeravao, ali zaista u pravcu tih nekih pretpostavljenih očekivanja. Jer onda bih, da je to tako, sigurno pisao druge teme nakon Dece zla ili nastavak bio tog trilera ili u svakom slučaju neki drugi triler, što se nije dogodilo. Svaki put sam pisao ono što mi se u tom trenutku činilo važnim, ono što sam želeo da saopštim publici, što je negde mene okupiralo i zašto sam pomislio da bi i publici moglo da bude interesantno. Drago mi je što vidim ova priča Pod tuđim suncem je, kao i neki drugi moji romani, opet potpuno drugačija od priča koje sam pričao, ali mi je drago što vidim, sigurno je to i sreća i nekakav blagoslov, ne samo nekakvo moje umeće, da iz romana u roman ta publika je sve veća. Što znači da im ne smeta to što ja, opet kažem, ne namerno, ali tako ispada, šetam kroz te žanrove i kroz te priče i izgleda da prepoznaju tu neku zajedničku nit u pisanju koja im se dopada i mogu samo kažem sam srećan zbog toga.